Juče je u Kučevu proslavljen 83. rođendan legendarnog pevača Đorđa Marjanovića. U večernjim satima u Centru za kulturu održan je tradicionalni rođendanski koncert kome su prisustvovali poznati pevači, inače prijatelji Đorđa Marjanovića. Sala Centra za kulturu bila je prepuna publike, a među publikom bili su specijalni gosti, novinari, glumci i ataše za kulturu ambasade Ruske Federacije u Beogradu. Rođendanski telegram slavljeniku Đorđu Marjanoviću poslale su njegove dugogodišnje koleginice i prijateljice Radmila Karaklajić i Vesna Nedeljković, uz izvinjenje jer su bile sprečene da dođu na koncert zbog zdravstvenih problema. Organizatori koncerta bili su Udruženje građana Đorđe, Ivan i Klinci uz pomoć opštine Kučevo, Centra za kulturu Kučevo i mnogobrojnih sponzora. Po završetku koncerta slavlje je nastavljeno u restoranu gdje su učesnici koncerta dali svoje mišljenje o koncertu i rođendanskom slavlju. Meni je velika čast i veliko zadovoljstvo da vam uputim u ime televizije Viminaciju i ume naših gledalaca veliku rođendansku čestitku. Vama je danas 83. rođendan, u želji da nam poživite još 1000 godina. Hvala ti mnogo, mnogo, mnogo. Đorđe, samo da čujem vaš utisak. Primetio sam gledajući vas iz backstage-a da su tekle one suze radosnice. To nije prvi put kod vas, i ranije se dešavalo. Ja sećam kao mali sam vas gledao na TV-u videvši suze u vašim očima dok ste pevali. A sad su suze bile zbog ove publike koja se odazvala pozivu i koja vam je čestitala rođendan. Hvala ti mnogo, mnogo, mnogo. Evo ovako, jedan od vaših cenjenih gostiju je i ataše Ruske ambasade. Mogu da vam otvoreno kažem da stvarno za mene je velika čast i zadovoljstvo da prisustujem današnjoj manifestaciji. Nažalost, ambasador, njegov ekscelencija ambasador Aleksandar Čepurin nije bio u prilici da dođe danas zbog svojih poslovnih obaveza, ali on je zapravo dao meni takvu čast, veliku čast i mogućnost da prisustujem ovoj manifestaciji. Stvarno, mi u Rusiji dobro znamo stvaralaštvo lepog srpskog pesnika, naravno, i mi stvarno, znate, ja kao pripadnik mlađe generacije veoma se radujem da imamo takvu mogućnost da dođemo vama danas i da prisustujemo ovoj priredbi. Čestitam rođendan u ime ambasade. Želim vam puno zdravlja i uspeha u vašem stvaralaštvu, stvarno. A na 83. rođendanskom slavlju najveće zvezde svih vremena, kad je u pitanju zabavna jugoslovenska ili ti srpska muzika, na rođendanu Đorđa Marjanovića. Moram da kažem da je bilo sjajno i prelepo, naravno i nezaboravno, a sa moje desne strane je moja sestra Gordana Goca Stojičević, koja je bila počasni gost ovde na rođendanu Đorđa Marjanovića. Goco, vidim da ti je teško ono što si preživjela večeras, ja sam te sve vreme gledao, bilo je jako teško, bilo je jako emotivno, mislim teško u pozitivnom, naravno, treba doživjeti i treba biti gost Đorđu Marjanoviću. Kako si ti sve ovo večeras podnela i da čujemo tvoje utiske? Pa kao i mnogo puta, međutim, valjda s godinama to se potencira i pojačava se intenzitet emocija kod čoveka. Vidim da i Đorđe svaki put pola događaja, šta god da je u pitanju vezano za njega, otplače, ali to su neke suze koje mire i setu i radost i sećanja neka lepa i tužna i svakoja. To je takav sklop emocija i takva mešavina da čovjek prosto nije u stanju da izrazi rečima. Goco, ja se nadam da ćemo ovdje proslavljati tvoj 83. rođendan. Želim ti puno sreće i nadam se da će biti baš ovako kako je večeras bilo na rođendanskom koncertu Đorđa Marjanovića. Iz tvojih usta u Božje uši. Hvala ti. Poljubi porodicu i ljubim sve gledaoce Viminacijom televizije. A jedan od glavnih organizatora i naravno jedan od čovjeka koji je srcem i dušom došao ovdje na rođendansko slavlje je i Nenad Milosavljević, čovjek koga svi znamo sa televizije, koga gledamo u emisiji Akademci. Nenade, dobroveče i velika čestitka najpre od ekipe naše televizije za sve ono što si ti večeras uradio. Videli smo šta si ti sve uradio, ono je bilo fantastično, naši gledaoci će imati prilike da vide, a samo da čujemo tvoje utiske o rođendanskom slavlju.
prvo ja nisam organizator. Ja samo scenarista, znači čitavu ovu priču je osmislila ta ekipa koju je sam Ivan animirao oko sebe i ta simulacija kuće Đorđa Marjanovića i scenu, znači ja sam samo deo te priče i hteo bih tako da ostane jer prosto ne bih hteo da uopšte istaknem sebe u svemu tome. Meni je samo bilo zadovoljstvo što sam mogao da učestvujem u tako nečem. Što zbog Đorđa, što zbog Ivana, koga znam jako dugo, što zbog sve te dece, većina njih su deca mojih prijatelja, što zbog sebe lično. Mislim, vrlo sebično, meni je bilo lepo. Jeste, pa Đorđe, stvarno, neko, kao što sam rekao na sceni, neko kome svi dugujemo puno toga, koji je neke stvari počeo u ovoj zemlji da radi, koje se nisu ranije radile i nekakav odnos prema publici, odnos prema sceni, je nešto što sam ja svakako učio i od njega i što mi je ostalo kao, kao inspiracija u onome što sam ja posle radio. Tako da, mi je velika čast što sam imao priliku i da pevam s njim i ranije, da otpevam onaj jedan duet pre nekoliko meseci na Beogradskom proleću i tu je, eto, i ranije sam obradio jednu njegovu pesmu, tako da traje neka ta naša saradnja i na mom prvom solističkom koncertu u Beogradu su prateće vokale pevali njegove ćerke, tako da eto, vidiš, puno veze sa Đorđem. Ima puno, sasvim sigurno. Samo mi reci, da li je istinito ili je to bila šala, ono što si rekao večeras, da prvi put pevaš pesmu? Da, Romanu, da, Zvižduk 8 sam obrađivao, to smo pevali zajedno. Devojko mala sam pevao, onako, što se kaže, u društvu. Ali Romanu nikad. Malo čas smo čuli da je Đorđe Marjanović, iako nije bio roker, da je on rok doveo u Rusiju. On je doveo pre svega taj neki slobodan duh u muzici i to je nešto što svi mu dugujemo puno zbog toga. Pa nije to odjednom, svi kažu kako to odjednom tako radite. Ovo traje već, sledeće godine će biti 10 godine kako mi ovo radimo. Kor postoji od 2005. godine, Đorđe od samog početka i pre nastanka kora je uz mene prvo, pa uz klince i uz sve nas, sledeće godine pravimo 10 godina postojanja. Tako da ti naučnici još kažu, da, kako vi to ste odjednom tako nešto uradili, rekao, u redu, rekao, hvala vam lepo, to traje 10 godina. I svake godine, iz godine u godinu, iz minuta u minut, što bi rekli sat i sad, i jednostavno to je nešto, mi smo naši ovde svi. Tu je Đorđe, tu je Goca, tu je Svetlana, tu smo, svi smo mi naši. A najbitnije je što mi sve to radimo iz ljubavi, što volimo jedni druge i ništa nas pobediti ne može, jednostavno to je tako. I na osnovu svega toga, zbog toga vidjet ćete ovakve koncerte, kao što to je jednostavno emocija neka koju jednostavno ne možete da predvidite. Thank you.